svima, sa vama je Bosnan TV. TV. Sa vama su Ali i Ismail. Nisam. Šta je ovo? Jao, kaka je ovo dubljiva. Čekaj. Od ovog ćemo praviti supu. Dubljiva. I ove gljive ćemo sjeti. Imam 5 ovih i 3 ove crvene. Moje gljive. Imam 8 gljiva crvenih i 5 ovih. Je li ono tamo naša kuća? Imam jedno drvce. Je li ono naša kuća? Ja šprintam. Dobro, ti šprinta. Je li ono naša kuća? Krava gore. Dobro, jedna je moja. Šta tvoja? Pa moja Pa krava. obje su tvoje, brate. Dobro. Uđi vidjeti da nam napravim nešto. Da. Ovo je naš. Čekaj, haj prvo. Područje za kuću. Tu. Čekaj, prvo to mi je. Evo. Ovo je bilo moje. Sad tvoja rekao da sve je moja. Ja sam... Čerano što mene udaraš. Vidi kako trči. To. Onda je ova moja, sačkaj. Gdje je bacio ono drvo? Nemoj ti je pokupio meso. Kad ćemo posjeti ovo drvo da neku jabuku. Čekaj, idem na crafting. Ajde crafting table. Na novci. Tu ovi će imam ruci. A šta ti je to? Priđi, Melo. Bravo! Evo ti jedna. Daj. Hvala. Hoću je popiti. Ne, još, kada gladiš. Ne mogu da jedem, brate. Pa znam, da ti jer nisi gladna. Kako je ovo sad svijeti? Moje! Ne budi krtaš. Pokupio sam. Ide na počet pred kuću. Hej, ovo ćemo. Idi ubij onu. Vidiš li tu ovcu tu? Vidim, jede nešto. Jede govno. Dobro, ubije. Begaj od mene, bre. Treba ti se. Baci svonu. Baci. Evo je. Počinjem se bacati. Evo. Ismaile. Igra. Eto, čekaj, gdje, eto. Kako ćeš se popiti gore? A daj. Gledaj. A šta ti trčiš oko mene? Dođi vamo. Vidi. Eto, uzmi to i pomaž mi. Nemoj ništa pokazati. Ne, stav sad ispod tu. Vidiš, gdje sam ja fulio. Postavi tu. Tako. Ponovo. Isto. Ponovo. Čekaj, nemoj više. Sad idi u ovu stranu gdje sam ja okrenut. Jedan ovdje. Neću, još jedan. Hoće. Samo još jedan. Ne, nemoj. Pa ne. Dobro, eto. Ne tu.
Eto, hajde sad mi postav tu. Postav menu. Hajde. Nije dovoljno. Ne. Sad. Ne, sad. Skini. Ovako. Tu će da budu vrata. Hajde da postavim. Šta? Pa postavim još jedan blok. Ovdje. Jedan. I sad i dva. Treći sam malo. Hajde ti građane. To. Imaš za vrata. Imam iz vrata naprav. Od krova. Napravio sam najjednostavniju kuću sad. Najjednostavnije. Jes, najlepšu kuću. Hajde ja sam sad pomoći. Krov napravim, ja na krov. Jedan Baš ja na nadovu. Nemamo baklju. A znam što tu radi. Nemam lakši način. Da, gore tako, jel? Ne, pa ćemo drva. Šta? Pa ja. Evo ga još malo to završen. Nema više. Evo ja završila. A ne. Idem zabagovalo. Ne. Eto, to je gotovo. Evo, brate, eno ga tamo kriper. Čekaj, gdje si ti? Eno ga kriper. Ono nije kriper, ono ti je šećerna trska. Više mulična kripera. Ne. Jeste ružna kuća. Nije, baš je lijepo. Nisam namjerno. Sad kad se vratim, ja sad tu. Šta je ovo sad? Šta je ovo? To, šta? To. Zgliču ti. Sad kad daj, stane. Ne. Ma nemam ni mač. Ne, što ja držim u ruci. Evo što skupljaš, da skupljaš. Sivu, jel? Kako god. Evo imam ja jednu. Drži. Eto. Idem nam ja sad napraviti vrata. Neću se ja znat vrat do kući, vjeruj. Onda nemoj ići sam. Stani, vrati se kuću. Gljiva. Šta će ti gljiva sad? Više svjetova ima oko. Imamo 3 vrata. Ja ne znam šta će svaki vrata. Op. Što nisu bijela? Zato jer ne može na ovoj verziji Minecrafta. Imaš ti često ovako se, a ja ne imaš u biblioteki. Brate, ja da izvadim mač, kriper pored mene i puč. Ne, super. Nemaš baklji. Ovo će biti moja 2 česta. Dobro, u jedan idu moje stvari. Dobro, ovo je moj. Ne. Da, jedan meni. Pa ne, ovo je moj dupli čest. Ti ćeš sad napraviti dupli čest i ići ovdje pored mog. Neću ja dupli, ja ću obični. Halo. Odvojit ću neke stvari. Bježi ba, nemoj.
Udario si ti mene, vratio sam. Nemoj ostavljati tu moj čest. Ovo je moj čest. Sad ću i tebi napraviti, sačekaj. Evo, napravio sam ti. Šta? Čest. Nemoj dupli. Ne, nekad dupli. Odvojit ću ovo drvca. Da se zna da... I odvojit ću... O, šta je ovo? Odvojit ću ovaj sup, ću odvojit. Neću sup. Odvoj sve žutne. Ova mi vuna ne treba, ljudi. Eto ga. Ni ovo mi bre ne treba. Eto ga. Prepusi. Što ti to imaš? To šta? Napisao na mali smaj. Halo! Što me udara? Ja imam noć. Jest. Ja imam krevet, ja imam krevet. Treba li ti ovo? Koji? Treba. Pa ovo se ono da pišeš. Na tom da pišeš ono nešto. Postav nam na kuću i napiši. I smile, ali... Jao, gdje mi je ono? Čekaj, evo dvoje vrata još da imaš. Gdje mi je ono sad? Pa postavio si ga, evo ti ga. Evo ga. Ne mogu pisati na njih. Eto. Halo. Pa nisam namjerno. Moram ta si vrat. Što ne mogu pisati na ovo? Pa možeš sruši. Jesi ti odmah pricnuo bio X kad si ono... Jesam. E pa nisu to trebalo. Eto ti tastature. Napiši na ovo. Hajmo sada da spavamo. Ne možeš ti spavat. Ne možemo ni spavat. Pa, znam šta ćemo. Hajmo ovdje završiti epizodu. Idemo ovdje završiti epizodu. 3. Ćao.